Svetski dan hrane 16. oktobar ove godine održava se, odnosno obeležava pod sloganom Brini o zemlji, nahrani svet. S obzirom na to da je oktobar također mesec zdrave hrane, mi ćemo iz ugla emisije Zdravlje pre svega govoriti upravo o tome šta uvozimo, a šta izvozimo, na čemu treba da se poradi, ali izvršit ćemo osvrt i po pitanju dakle same zdrave, odnosno zdravije hrane. Tim povodom sa mnom danas u studiju gospodin Zoran Atanacković, proizvođač organske hrane iz Crepaje. Pa, dobroveče, dobro nam došli. Dobro večer, da pozdravim sve vaše gledalce i hvala što ste mi pozvali da malo prodiskutujemo povodom te hrane. E sada, u čemu se ogleda vaš posao ovih dana? Koliko ima posla kada je u pitanju organska proizvodnja? Da li se to negde mnogo razlikuje od onoga što sada rade poljoprivredni proizvođači? Pa ja ovih dana sam baš dosta angažovan oko da zasadim nove useve. Znači, hleb naš da obezbedim za sledeću godinu, znači to su žitarice. Tu sam angažovan dosta, ljudi imaju vremena, međutim ja poštujem neke optimalne rokove, tako da, pošto koristim svoje seme, znači ne tretirano, ne, onda to mora da se ispoštuje i da se uradi. Tako da, baš ima dosta posla ovih dana oko toga. Onda ću iskoristiti priliku ujedno i da vam se zahvalim što ste odvojili malo svog vremena kako biste bili naš gost. Vi svakako niste prvi put kod nas i mi smo vas posećivali. Doduše, to je bilo malo više u okviru emisije Aktuelni poljoprivredni razgovori. Ovog puta u okviru emisije Zdravlje pre svega. Dakle, kao što sam rekla, danas ćemo govoriti o organskoj proizvodnji, ali i o drugim proizvodima koje negde uvozimo ili izvozimo sa ciljem potrošnje, sve to povodom meseca pravilne ishrane i svetskog dana hrane. E pa sada, govorili smo dakle za publiku koja je pratila aktuelne poljoprivredne razgovore, ali i za sve one koji su negde sada kraj svojih ekrana i žele da čuju emisiju o zdravlju. Da li možemo da se podsjetimo još jednog vaših početaka kada je u pitanju bavljenje organskom proizvodnjom, da spomenemo vaš položaj sada i čega je sve bilo na tom putu? Pa dobro, evo ukratko opet da ponovim, ja sam to par puta već izlagao. Znači, pre 14-15 godina faktički sam počeo proizvodnju. Imao sam predispozicije zato što sam posjedovao neku zemlju koja nikad nije bila tretirana hemijom od kad postoji zemlja. A to se u stvari spontano desilo. Čovjek obično prihvati nešto kad oboli. Ja sam bio oboleo, otrovao sam se žešće, pa sam onda krenuo oko proizvodnje te hrane. U početku je to bilo prve godine samo ulazak u tu proizvodnju i bilo je dosta onako spontano i teško. Međutim, posle se sve to ustalilo i tako da je to dobilo svoj neki režim rada i tako. Krenuo sam prvo sa žitaricama i zatvorio kompletan krug pošto posudujem imanje i kažem tu zemlju koja nikad nije bila tretirana. Tako da sam ja zatvorio čitav krug za maltene godinu dana. Rezultati koji sam postigao, ja sam sam osetio na sebi, znači promenom ishrane, bezbedne hrane, rezultati su bili sasvim zadovoljavajući. Tako da sam ja nastavio, znači prvenstveno za sebe i svoju porodicu, pa onda je tu došlo prijatelji, pa prijatelji, kumovi i tako dalje i to se širilo. Eto, to je onako neki razvojni put u proizvodnji te moje hrane. Da, s obzirom da u svemu tome niste pionir, zamolit ću vas da zajedno prokomentarišemo nešto. Dakle, Srbija uvozi voće i povrće po kom je karakteristična i neretko je ono, iako je prešlo hiljade kilometara jeftinije od domaćeg. Lista proizvoda koje uvozimo iznenađujuće je raznovrsna. Šta je sa kvalitetom? Pa ja tu nisam kompetentan da dam neke svoje ocene o kvalitetu te hrane. Međutim, samo bih dao akcenat da recimo mi imamo sve preduslove za proizvodnju te hrane. Naše ministarstvo samo treba da odobri neka sredstva i pomogne tim ljudima da plasiraju svoje proizvode koji su daleko sigurno kvalitetniji nego gro tih proizvoda koje uvozimo. To je ono neko moje zapažanje i mislim da bi tu trebalo staviti akcent i o voćarstvu i o ratarstvu i uopšte u svemu. Mi tu možemo da pariramo
ne da pariramo, nego smo mi tu u vrhu proizvodnje, međutim, nema se sluha, ja ne zalazim u to zbog čega je to tako, ali smatram da imamo kvalitetniju hranu na domaćem tržištu, samo nema neke organizacije oko otkupa i posticaja za to. Upravo dolazimo do toga. Dakle, medijski javni servis je negde pre par meseci objavio sledeće informacije. Dakle, iz inostranstva uvezemo 2000 tona jagoda i 5 puta više crnog luka, više od 12.000 tona pasulja i 21.000 tona krompira, kao i nešto više paradajza. Najviše uvozimo, navodi se, ali izvozimo jabuke, šljive, maline, a kako su rekli u Privrednoj komori tada za RTS, država ne može i ne treba da utiče na uvoz i izvoz, ali može da pomogne domaćim privrednicima da se organizuju. Pa kakva je situacija uopšte sa tim organizovanjem? Pa to je lepo definisano, međutim, realizacija tu nešto ima, nešto. Oni su rekli da treba posticati domaće proizvođače i to je lepo, ali preći na delo. Znači, ne samo rečima, nego i nekim sredstvima da bi ljudi osetili neki boljitak i da krenu u proizvodnju. U stvari, mi možda proizvedemo sve i svašta. Samo je pitanje otkupa tržišta i posticaja. To je za mene onako najbitnija stavka u proizvodnji. Još jedan podatak. Postoji skoro milijardu pothranjenih osoba širom sveta, što znači da je skoro šestina čovečanstva gladna. Ovo zvuči prilično poražavajuće. Mi smo spomenuli neke podatke koji su krajnje zanemarljivi, ali ukoliko govorimo o tome da je šestina čovečanstva gladna, onda govorimo o tome da smo zaista u problemu. Pa to je neminovno. Znači, svaki dan je na planeti sve više ljudi, populacija rasti svakodnevno, tako da hrana je tu najbitnija i sad došli smo u fazu gde se ne gleda kakav je kvalitet hrane. Znači, da bi se prehranio stanovništvo, mora da konzumira da li je to bezbedna hrana ili je to hrana bilo koja, mora da... I što je najbitnije, živim u takvom sad periodu gde nema se para i onda ljudi pribegavaju da kupe što je jeftinije, ne zalaze u stvari da vide da li je to ispravno, da li je to kvalitetno, da nije. U tome se svodi sve. E sad, kad ste spomenuli kvalitet, moramo da se dotaknemo i mesa. Bog mi, ja sam se pripremila jer sam znala ko mi dolazi i znala sam da možemo da govorimo upravo o ovim stvarima iz vašeg ugla. Dakle, za samo 8 meseci u Srbiji uvezeno gotovo 20.000 tona mehanički otkoštenog mesa, odnosno drobljene šije, leđa, trtice, kosti i kože pilića. Šta kažete na ovaj podatak? Dakle, izvor je jedan dnevni list, objavljeno je pre 2 dana i deluje prilično strašno. Pa jeste, deluje strašno i zvuči i što je najstrašnije što to posle se odrazi na naše zdravlje. Ali ja nisam stručan oko toga i ne mogu da, samo je, mislim, poražavajuće da mi, pored tolike proizvodnje koju mi može da ostvarimo na našem području, da uvezemo maltene otpad koji nije zadovoljavajući za ishranu. Ja mislim da bi to moglo jako bezbedno i lako da se postigne, samo da se naši proizvođači, da li je to meso, da li je to ratarstvo ili povrtarstvo, da se samo malo podstaknu nekim sredstvima minimalnim i da se otkup je najbitniji. Znači, čovjek će sve da proizvede, samo da mu se realizacija njegovih muka završi, da se ispoštuje. Upravo to. Ljudi znaju često da kažu da se tamo negde u nekim drugim zemljama kozije, mleko i sir prodaju kao lek. Vi se još uvek gajite, bavite gajanjem koze. Da, ja imam još, ostavio sam nešto matičnog jata, dosta toga sam rasprodao. Upravo zbog toga što kod nas sve to lepo se prezentuje na medije, kroz novine i tako dalje. I to je jako lepo zaslušati. Recite mi, da li kozje mleko zapravo ima kupaca? Pa ima. Znate, to treba da se ljudi prvo uvere šta piju i šta konzumiraju. Tako da, džabe pričati ljudima ovo je zdravo, ovo nije, ovo je... Kad on sam okusi neku od ovih proizvoda i kad se uveri da je to sasvim nešto drugo što može da kupi na tržište, onda pribjegavaju da kupe to
što je, a sigurno da je kozije mleko daleko zdravije od, od svih ostalih mleka koje su na tržištu, mislim na kravlje. Tako da smatram da mi imamo sad farme koza koje su, eto, sticajem okolnosti same morale da traže izvoz da bi plasirale svoje proizvode, a na domaće tržište to nema. Mislim, ne mogu da nađem neke tu logike zašto se to tako dešava. Da, a recite mi kada je surotka u pitanju? I surotka je izuzetno dobra, to sami lekari preporučuju za revitalizaciju jetre, za podsticaj organa unutrašnji i tako dalje. To je super stvar, međutim, da li to nije dostupno svima da, da konzumiraju, a i kad jeste, pa daj, neću baš surutku to. Onda idemo kod lekara i tako dalje. Da, i vratimo se u začarani krug neznanja. Jeste. Kada je u pitanju uopšte proizvodnja na vašem gazdinstvu, čega sve tamo ima? Pa ja sam trenutno smanjio obim proizvodnje baš upravo zbog plasmana, mada ja imam dosta toga plasirano. Znači, od žitarica, i to su stare naše sorte koje ja gajim, i bila polemike zašto to, ali ja se trudim da očuvam miris kojeg je sve manje sad prisutno u namirnicama. Ne samo u žitaricama, to je tipa i povrće. Ako uzmete paradajz koji nema mirisa i ukusa, koji je kao da li je to bundeva, krastavac ili paradajz, isti su mirisi. Ili čak i breskva sad u voće, da jabuka, breskva ili bilo šta od kruška, sve su isti mirisi. A ja se trudim da očuvam te mirise i ukuse koji su nekad nama bili prisutni u tim proizvodima. Mislim da je to je moja satisfakcija da to odradim, a sad koliko ću da uspem, ja se trudim. Kada ste uopšte počinjali da se bavite poljoprivredom, dakle ne gledamo onu organsku stranu koja je usledila, nešto kasnije, a šta ste sve proizvodili, šta je bilo dostupno negde kupcima i da li ste ih zadržali kada ste prešli na organski način proizvodnje s obzirom na to da se često spominje i cena? Pa u principu ja sam rođen na zemlji, što kaže naš narod, i tako da sam ja i ranije proizvodio što se tiče tipa žitarica, mesa i povrća. Kupci koji su tada uzimali, ostali su. Imam ljude koji su sa mnom već nekih 16-17 godina. To me raduje da su osjetili da je to prava stvar i da to treba tako i da nastave. Mada ja se trudim da ne budem sa cenama nešto visok, da budem konkurentan na tržište, tako da nisam cenio dizao 5 godina. Smatram da treba biti dostupno i onim ljudima kojima nije to u mogućnosti, ali da priušti eto sebi da kupi nešto od tih proizvoda. Veoma je bitno za mene, recimo, konzumirati takve proizvode gde je količina unošenja tih proizvoda u organizam mnogo manja nego ova što se nalazi na tržištu, recimo, ajde, tipa mesa. Uzmemo 150 grama mesa koje je proizvedeno na ovakav način, to zadovoljava potrebe i mi osjećamo sitost i nemamo tegobe u stomaku, recimo. Dok je kod ovih drugih namirnica kupovina tog mesa u prodavnici, prvo što termičkom obradom se smanji volumen i drugo, nije to to. Osjećamo mi same Zato kaže, svaki ponaosob kad osjeti razliku između toga, on sam vrši pravilnu ocenu da li je to dobro ili nije. Mislim da je to onako moje jedno zapažanje oko toga. Spomenuli smo šta sve uvozimo, šta sve izvozimo. Koje su to najčešće greške koje jesu uočljive? Opet moram da naglasim iz vašeg ugla. Vi ste iz Trepaje, organskom proizvodnjom. Bavite se vi, da li postoji možda još neko gazdinstvo? Pa još dva gazdinstva se bave. Nas 9 je krenulo u proizvodnju. Međutim, opterećenje, finansijsko opterećenje u ovoj proizvodnji je drastično veće nego u normalnoj proizvodnji. Tako da ljudi odustaju, a pogotovo ako se nema tržište, onda već u prvoj godini, eventualno drugoj, ljudi ne vide neku ekonomsku opravdanost i odmah odustaju. Tako da ja sam ostao u toj priči zato što, kažem, zbog sebe i svoje porodice prvo, a drugo i ljudi koji su već sa mnom godinama, oni su dali najveću ocenu tu, ja isto imam zapažanje da je to ipak nešto što treba poštovati
i stalno apelujem da svako ko je u mogućnosti, ja bih volio cijela Srbija da radi ovo, kogod je u mogućnosti da napravi ovaj sebi bar par nekih proizvoda da vidi šta je to stvari, da se vrati malo 50 godina nazad kad smo imali proizvodnju. Ajde da se vratimo odmah i na meso. Mi smo nekih tamo, za vreme Obrenovića, mi smo snabdevali pola Evrope svinjetinom. Sad uvozimo svinjetinu, uvozimo piletinu, uvozimo sve živo. Ja ne znam tu logiku, neku verovatno tu neku ekonomsku opravdanost vlada vidi da uveze, a da izveze naše dobro, a loše da uveze. Sad ja tu ne smem da dajem neke osude, ali nadam se da će to povoljno se rešiti u dogledno vreme. Spomenuli ste da biste voleli da se cela zemlja bavi, dakle, organskom proizvodnjom, što bi zapravo bio učinak i po zdravlje svih nas veoma očigledan, ali ovaj situacija, spomenuli ste i sami, nije takva upravo zbog tog ulaganja koje mnogi nisu spremni i jednostavno ne mogu da ulože. Možemo da zaključimo onda priču negde iz tog ugla da kako ulažu proizvođači, tako ulažu i negde kupci, a sve negde u svrhu dobrog zdravlja. Pa to je na zapadu prisutno. Znači, to je taj model mi se sviđa. Recimo, sam kupac ulazi u proizvodnju i unosi neka svoja sredstva, dobro, i rad čak unosi, tako da je to prvo njemu satisfakcija što je on proizveo, drugo što zna šta jede i to je lepo. Međutim, kod nas to ne može da zaživi. Mi ako pođemo tim stopama, skloni smo prevarama i tako dalje, tako da nismo još dorasli tom načinu delovanja. Ja sada se vraćamo na onu priču o povrću. Stalno neki statistički podaci, ali zapravo to je negde slika stvarnosti života u Srbiji. Kada je reč o povrću, 70% stanovništva koristi krompir u ishrani 2 do 3 puta nedeljno i to najčešće je pripremljen, dakle, na onaj nezdravi način prženjem. Da li tu možda imate neki savjet? Pa ne znam koliko bi moj savjet doprinio nešto. Mi stvarno imamo područje gde se uzgaja krompir daleko, daleko bolje nego u ravničarskim područjima gde mora da se tretira i protiv ovih krompirove zlatice i raznih bolesti. Tamo planinska područja gde se uzgaja krompir i sad tu nema sluha. Vidim, ljudi se i tamo pate oko toga. Treba uzimati krompir sa naših područja, ipak je to, mislim da je naši proizvodi nisu toliko zagađeni, da su negde ispod normale u odnosu na ovo što se uvozi. I šta preporuka, jeste, treba jesti krompir i to, ali pribjegavati kupovini tih krompira koji su sa naših područja. I negde, ukoliko je moguće, spremati na, da kažemo, zdraviji način. E sad, kad su u pitanju neke sezonske salate, dakle, koje mi imamo i gajimo u svojim baštama, čini se da je poražavajući takođe podatak da su one veoma retko na trpezi. Zbog čega ručak nije ručak ako nema mesa, a ima salatu i tome slično? Dakle, to je ipak do našeg mentaliteta. Normalno. To, znači, mi sami ponosob treba da se prilagodimo vremenu i području. Negde se samo koriste zeleniši u ishrani, dok kod Vojvođana to ne može da se zamisli ako tu nema mesa baš 3-4 puta nedeljno ili čak negde i 5 puta. Mada konzumiranje sad mesa je daleko opasnije nego povrće. U stvari sve je opasno, ajde. Drugim rečima reći sve je opasno. Naši ljudi prebegavaju, ako je to već zaštita tih useva od raznih oboljenja, plemenjače ili tako dalje, tamo piše lepo karenca je, ne znam, 7 do 15 dana ili to. Sad prošle 3 dana, može, nema veze, znači ne poštujemo, mi treba prvo da se obrazujemo oko samo načina primene tih preparata koji su dozvoljeni kao za proizvodnju, međutim to ne poštujemo i eto, to je isto greška kod ljudi koji se bave proizvodnjom. Mislim, ja ne mogu da shvatim da čovek koji proizvodi i sad ima tamo lepo piše da je karenca 15 dana, on obere to posle 5 dana distribuira na pijezde, a ne računa da će to ljudi kupovati za decu, za sebe. Mislim, ipak ne mogu da shvatim tako nešto, ali to smo mi.
Upravo tako. A većina stanovništva nam je takođe i gojazna. Ja znam da niste lekar, pa ne mogu ništa da vas pitam iz te oblasti, ali pitaću vas sledeće. U prodavnicama zdrave hrane, većina hrane koja se prodaje nije zdrava. Šta negde kao proizvođač, mogu da kažem zdrave hrane? Pa dobro. Može, zdravije hrane, jel? Da. Hrane uzgojene na drugačiji, na prirodan način. Kažite na sve to. Na šta naši sugrađani, potrošači, treba da obrate pažnju kada kupuju namirnice? Pre toga moram da vas pitam da li možda u ishrani koristite šećer? Pa ja koristim jako malo šećer. Ja sam napravio sebi neki šećer, u stvari to je priroda napravila. Koristim steviju za slađivač koji je daleko bezbedniji za organizam nego ovi beli šećeri. So se isto trudim da koristim koje je poreklom iz Sibira, tamo prirodno. Znači, kako je priroda napravila, tako nije ništa dopingovano hemijom. Eto, to su moji neki onako, mada to nije, ne može svi da priušte, ali eto. Znači, so, šećer i beli hleb, to su naše ubice, ali eto, pre nisu bile. Ali sad, u skorije vreme, jesu, zato što svi ti proizvodi se stavljaju aditive koji zbog zgrušavanja, ne znam, zbog nekih stvari, i tu imamo te aditive koji su opasni za organizam. Da ne zaboravimo odgovor na prethodno pitanje. Dakle, kada uđete u prodavnicu, bilo prodavnicu mešovite robe ili zdrave hrane, šta je to istaknuto kao zdraviji proizvod, da zapravo nije? Pa jeste, tu je označeno sa logom da je to organska hrana. Ja sam apelovao par puta na sastancima i u Privrednu komoru Srbije i tako dalje, da same sertifikacione kuće izvrše analizu gotovih proizvoda. Šta znači? Da on dođe u određeno vreme, uzme proizvod i izvrši analizu i da on da osud da li je to dobro ili nije. Međutim, pošto su te analize dosta skupe, to se ne radi. Sad ja ne mogu da kažem to je dobro, ovo je proizveo kvalitetno, ali nije. To ostaje samo na duši svakog čoveka. Ja ne mogu tako da radim da kažem da jeste proizvedeno na taj način, da u stvari nije. Ja polazim od sebe, od svojih potomaka, tako da ja ne mogu da dozvolim da moje unuče jede nešto što nije to. A da kažem da je to. Znači, ne svodi se sve u priči, nego ipak treba da se ispoštuje neka pravila i parametri. Kada je u pitanju organska hrana, čemu bi trebalo da pružimo šansu? Pa ja to ponavljam stalno, šansa. Šansa je samo postaći te ljude da proizvode. Znači, ako on proizvede, da li je to 5 kg pasulja, da mu se to otkupi i da mu se da neko podsticajno sredstvo da on krene dalje. I ne treba krenuti odmah sa velikim površinama. Znači, to čisto ono malo za sebe, pa onda da se čovjek uveri šta je to, pa da širi tako. Tako sam ja počeo. Znači, nisam ja odmah počeo sa nekih 8 hektara u organskoj proizvodnji, nego to je bilo za početak mala površina da se prvo svako po osobu uveri da je to. Da. Još jednom moram da spomenem, dakle, Međunarodna godina poljoprivredne i porodične proizvodnje ujedno je ova godina, a Svetski dan hrane se ove godine obeležava pod sloganom, kao što sam rekla, brini o zemlji, nahrani svet. Verujem da o zemlji brinete. Koje tržište uspevate da podmirite, pošto je svet negde malo veći pojem? Pa ja kažem, imam klijente koji su tu dosta dugo sa mnom. Ja se ne trudim, jer ne mogu da postignem to. Ko kaže da možda radi 100 hektara organske proizvodnje, ja mu se divim. Jer, kažem, ja sam rođen na zemlji, nisam rođen na asfaltu i znam kako, pogotovo u ekstremnih godina, kakva je ova kad je kiše, puno padavina. Znači, korov od pre 30-40 godina semenka koja je bila u zemlji, sad je dobila uslovi i nikla je. Znači, puno manualnog rada, puno ulaganja, to je već nešto iziskuje, a najbitnije, mnogo ljubavi treba. Znači, uzgajati biljku bez ljubavi, šta ja znam, možda zvuči apsurdno, ali to je tačno. Ako se posveti bilo kojoj proizvodnji, da li je to i životinjama normalno,
Ali kažem, dosta ljubavi, dosta rada, dosta sredstava i to je onda već neka realizacija. Moram da vas pitam i za porodičnu poljoprivredu, dakle kada je vaše domaćinstvo u pitanju, kakva je tamo situacija? Pa kod mene cela porodica aktivna u proizvodnji, znači kompletno smo zastupljeni što se tiče same proizvodnje, a kad su sezona okopavanje, to imam najedne radnike, oko desetak njih koji okopavaju pleve i tako dalje. Ne mogu sam da postignem to i moram da angažujem dodatnu radnu snagu. To poskupljuje normalno proizvodnju, ali ja sam rešio da se bavim, da idem tim stopama i poštujem to. Da, da, hvala vam. Hvala vam. Ja bih vam se zahvalila što ste pristali da govorite i u emisiji o zdravlju, dakle koja se takođe tiče poljoprivrede jednim manjim delom. Ujedno smo ukazali na koje to propuste svi mi činimo ponekad. Kada sam čula sad ovu vašu priču, dakle da su svi angažovani, da proizvodnja ide, da potrošača ima i da svi od toga imaju neke koristi prvenstveno po svoje zdravlje, mogu samo da vam kažem da se iskreno svi nadamo da će komšije prepisivati od vas. Znate kako je već ono da uče na vašem primjeru i onda će nas biti sve više. Pa bilo bi mi drago da to bude tako i samo još jedan osvrt. Meni je drago da sam ja kao jedna jedinka uspeo da vratim jednu kap prirodi, kap vode u okeanu. Toliko je moja doprinos da se revitalizuje zemlja. Znači ja je ne trujem, ja je samo dajem da ona i dalje živi. Pa brinete o zemlji i hranite svet. Hvala vam mnogo na današnjem razgovoru. U okviru emisije Zdravlje pre svega pogledajte i kratak uvid u to kako je biti vegan. Vegan je malo, kako da kažem, diskretnije, nekako je više toga izbačeno iz ishrane što se tiče životinjskog porekla. Znači, vegetarijanac je taj koji, recimo, ne jede meso, ali jede jaja, jede mlečne proizvode, a vegan je taj koji je stvarno sve izbacio što se tiče životinjskog porekla, tako da tu je malo teže da se opstane na tome i treba stvarno više volje i jednostavno biti istrajan u tome i naći namirnice koje zamenjuju meso i najbolje je kad može da se proizvede sve što može od biljnog porekla, znači voća, povrća, semenki. Takođe, danas u okviru emisije govorili smo i o organskoj hrani. Šta vi mislite o njoj? Pa, ja mislim da je to nešto najbolje što može čovek sebi da priušti. Znači, organska hrana gde nema hemikalija, to je nešto najzdravije i to nam donosi jedino zdravlje. Kod nas, kod mene i supruge, to nije došlo odjednom. Znači, jednostavno, dok smo bili mladi, ono, naučeni od naših roditelja, imali smo tradicionalnu ishranu, i onda kad smo se uzeli, onda smo polako jednostavno menjali, možda nesvesno, naš način ishrane i dolazilo je pogotovo u proleće i leto kad je dostupno, znači ona biljna hrana, znači voće, povrće. Mi smo jednostavno od nedelje, od 7 dana smo sve više i više dana provodili sa obrocima bez mesa. I onda smo došli u situaciju da smo imali možda, recimo, nedeljom na trpezi meso i tako razmišljajući o tome, ja sam, recimo, odlučio da, ako mogu da živim bez mesa tih 6 dana, ajde da pokušam i taj 7. Kako izgleda jedan ručak kada je neko vegan, pošto je ovdje kod nas u Banatu krajnje nezamislivo da ručak protekne bez mesa, posebno onaj nedeljni, pa ako možemo da čujemo jedan recept onako od vas? Pa može. Pa naš ručak je u stvari veoma jednostavan i puno ljudi pita da li je teško da se to priprema. U stvari da se pripremi ručak za nas treba stvarno malo vremena. Ono sve jednostavno. Bude tu neka supica, obično gledamo kada je
proleće, leto, da ima svežih namirnica, da to bude nekuvana supa, znači od svežih namirnica stavi se u blender, na primjer supa od paradajza ili od krastavca, pa stavimo u blender i to je za par minuta gotovo, ono, samo da se očisti, stavi u blender. Posle toga imamo, što ja znam, na primjer, ili se pripremi neka mahunarka, to kuvamo, ili obično pečemo krompir u ljusci, na primjer, to se isto samo stavi za pola sata, je to gotovo. A za to vreme spremamo salatu koja je glavni deo obroka, znači da svaki dan gledamo da bude salate, da budu sveže namirnice, i posle, kao dodatak toj salati, još pravimo namaz od semenki, koji je dosta bitan, mada ga ja moram priznati baš i ne volim i malo manje koristim, a moj suprug ga redovno jede. Ona je tip koji nije, kako da kažem, nema problema sa jedenjem mesa, ali je svesna opasnosti ili štetnosti mesa. Znači, nije, jednostavno nije etički. Ali je uz mene i stvarno mi je podrška i pomoć, i mada gledam i ja da budem njoj pomoći. Opširniju priču o veganstvu i Martinu i Ani Kurej možete pogledati sledeće srede o 20 sati u okviru emisije Zdravlje pre svega.